Na ovaj dan, pre tačno 30 godina, napustio nas je pevač, kompozitor i tekstopisac Životije Jeftić iz Glogovca. Njegov praunuk Aleksandar Jeftić snimio je dokumentarni film pod nazivom Ploča i napisao knjigu koju je posvetio svom pradedi Životiju i ostalim članovima svoje porodice. Premijera dokumentarnog filma održat će se večeras u Kulturnom centru Jagodini sa početkom u 18 časova. Odmah nakon premijere održat će se promocija knjige. Ulaz će biti besplatan, svi ste dobrodošli. Dobar. Dobro. Želimo vam prijedno večer. Dobroveče, dragi prijatelji, ljubitelji filma i lepe pisane reči. Želimo vam pre svega da ovo večer provedete u lepoj atmosferi i lepom raspoloženju. Pre 30 godina na današnji dan napustio nas je pevač, kompozitor i tekstopisac Životije Jeftić iz Glogovca. Njegov praunuk, 20-godišnjak Aleksandar Jeftić, snimio je film pod nazivom Ploča i napisao istoimenu knjigu, koju je posvetio svom pradedi Životiju i svojim članovima porodice. Zato smo se okupili večeras da premijerno odgledamo film i podržimo Aleksandra Jeftića i uživamo u toploj porodičnoj priči koja protežira neke pomalo zaboravljene ljudske vrednosti. Zamolit ću vas sve da nakon projekcije filma ostanete u ovoj bioskopskoj dvorani, jer će ovde na pozornici uslediti i promocija istoimene knjige, pridružit će nam se i naši specijalni gosti, a i sam autor. Želim vam prijatno veče u ime autora i u ime celog organizacionog tima, uživajte i prijatno.
Miletić predstavlja dokumentarni film Ploča. Promocija knjige. Zamolit ću također naše goste da nam se pridruže, profesora Dušana Ilića i Batu. I također Petra Mitića, izvinite. Još jedan aplauz za sve učesnike u filmu, za sve prijatelje filma. Očekujemo da nam se pridruži i profesor Dušan Ilić. Izašao je, kažu, negde, ali doći će. Evo, na početku sa nama je tu i veliki prijatelj, pre svega i velika podrška Aleksandrova, koja je zaista, da kažem, i motivacijono i poučno lepim savetima i podrškom medijskom pomogao Aleksandra, naš dragi Ljubiša Bata Vulić, inače direktor televizije i nedeljnika Novi Put. Pa bih se mogli i na prvu kratu. Pre svega hvala što ste i večeras sa nama. I evo moje pitanje upućeno vama da nešto kažete, pošto ste imali među prvima priliku da dobijete knjigu i da savjetujete akciju i što se tiče samog filma, pa da možete kažete nešto više o svemu tome. Hvala najljepše, pozdrav svima. Pa to je za mene bilo jedno divno iskustvo kad je ovako jedan mlad čovjek, kao što je Aleksandar od 20 godina, došao kod nas u medijsku kuću, sasvim iskreno ispričao šta radi i šta mu je namera.
tako da smo svi bili blagonakloni i to smo prihvatili s jednim iskrenim oduševljenjem. Najpre smo u nedeljniku Novi put objavili reportažu o njegovom projektu koji se sastoji, dakle, iz knjige koje je napisao i takođe iz ovog igranog dokumentarnog filma koga smo svi zajedno mogli da pogledamo. To je u stvari najveća vrednost što je u ovim teškim vremenima nekako najpotrebnija porodica. Tu trebamo svi da budemo, da nađemo neko smirenje i neki mir, tako da je divna ta njegova misija, da kako kažem, i svi ovi ljudi koji su mu pružili i podršku i pomoć da ova knjiga, a takođe i ovaj film, ugledaju svetlost dana. Eto, toliko za početak od mene. Hvala. Evo, pridružio nam se i profesor Dušan Ilić, profesor psihologije, inače glumac i reditelj i višegodišnji predsjednik upravnog odbora pozorišta Veliki teatar u Jagodini i Međunarodnog festivala DOBS. Pa, evo, Dušane, da vas pitamo nešto da kažete više o same knjizi. Vi ste dobili pre izvesnog vremena i prihvatili ste ovako zdušno da budete naš gost večeras, što vam se i ime Velikog teatra i pre svega i u Acijona ime. Zahvaljujem što ste tu sa nama, pa ako možemo da čujemo nešto od vas. Najpre bih želeo da kažem da sam veoma počastvovan učešćem u promociji filma i knjige mladog i talentovanog autora Aleksandra Jeftića. U ovim, možemo slobodno reći, pravim malim po formatu, a velikim delima, on nadahnuto i s pijetetom govori o svojoj porodici, svojim precima, ugledne porodice Jeftić, koja živi u selu Klokovcu već nekoliko vekova. Od svih Jeftića, odnosno iz tog porodičnog stabla porodice Jeftić, najmlađi njen član, Aleksandar, najviše je bio opčinjen pradedom životinje. Posebno ga je privukla priča da je bio izuzetno talentovan za muziku, kao što smo videli u filmu, bio je tekstopisac, kompozitor, interpretator pesama, ne samo svojih. Snimao je, i to smo čuli i videli na filmu, sve, za sve radiostanice, uključujući i Radio Beograd, tadašnje, znači te radiostanice tadašnje Srbije, a to je bilo negde, taj period je bio negde najplodniji za Živorada krajem 60. godina prošlog veka. Taj podatak o dedi ga je najviše inspirisao i pokrenuo da pronađe sve snimke svog pradede, da ih ovekoveči i na taj način se dostojno oduži svom slavnom pretku. Na samom početku svoje knjige Aleksandar na veoma suptilan način veliča i slavu porodice, ističe značaj porekla i ulogu predaka na potomstvo, pa kaže, citiram, ako ne znamo ko su nam bili preci, onda zapravo ne znamo ko smo. Govoreći o Aleksandru Jeftiću i njegovoj porodici, ja ću govoriti i o svakoj drugoj porodici, o porodici uopšte, o porodici kao značajnog faktora naših činioca, naših života. I zaista, u toku svog bivstvovanja na ovoj planeti, čovek provodi značajan deo svog vremena u porodici. Veliki deo njegovih aktivnosti odvija se u njoj ili povodom nje. Čitav niz porodičnih dogodovština predstavlja smisao i opravdanje njegovog postojanja. Sad nešto o knjizi. Ceo tekst
ove obimom nevelike knjige, pleni jednostavnošću, neposrednošću i sažetošću. Autor se bori da ne ide u širinu obuhvata događanja, da se drži strogo zacrtanog cilja. Spominje i da je manje ili više iscrpne ili samo naznačene životopise članova svoje velike, srećne i uspešne porodice i njenih predaka. O svima govori onako kako ih je video ili onako kako je o njima čuo. U svakom slučaju, vredno je hvale i poštovanja, Piščevo htenje, da se svakom pripadniku porodice Jevtić iskaže dostojanstvena pažnja, kao što smo imali prilike i da vidimo u sjajnom dokumentarnom filmu. Danas bismo o našoj prošlosti imali mnogo više pouzdanih podataka i svedočenja da je bilo više pisaca kao što je Aleksandar Jevtić. Mi, nažalost, ni u prošlosti, a ni danas, nismo imali smisla za beleženje događaja iz porodičnog života, niti naviku i potrebu za čuvanje znamenja i spomenika za poštovanje dela naših predaka i preteča. Iako se to izričito negde, iako se to izričito nigde ne kaže, ova knjiga kao da ispunjava autorove nekada i nekome dat zavet da se vratimo korenima svog nastajanja svojim stvoriteljima. Njome nadalje apeluje na današnje generacije da se vrate odnosima zasnovanim na prijateljstvu i razumevanju, da vaspitava onako dobročinstvo koje oplemenjuje čovekovu dušu da bi osmišljavala i uzdizala sam život do najviših vrednosti. I nešto optimizma. Nije sve izgubljeno, jer je naša davna, ali i do nedavna prošlost, u suštini čuvala i negovala toplinu porodičnog doma i patriotski duh proteklih vremena. Ove Piščeve poruke ne smemo shvatiti bukvalno, nego kao preporuku za preispitivanje najplemenitijih sadržaja naše porodice, koja sigurno nudi korisne pouke i poruke i za buduće naraštaje. Treba ih samo blagovremeno i pravilno protumačiti i primeniti. Sve ovo potvrđuje i autor kad na kraju knjige kaže, citiram, čuvajte svoju porodicu, to je najveća svetinja koju imate, a svi naši preci žive kroz nas i čuvaju nas. I na kraju, nešto sasvim lično. Kako i ja pripadam ovoj grupi ljudi, kojoj i Aleksandar, koji veličaju prošlost i sve one koji su je činili, tako je i moja težnja da sačuvam i zadržim svetlo za vreme koje se ugasilo. Hvala. Hvala, profesore. Zaista lepo sve rečeno. Uživali smo. Večeras je tu sa nama i Petar Mitić, glumac, reditelj, inače upravnik Gradskog pozorišta u Jagodini. Imali smo priliku da uživamo u jednom divnom glasu. On je zaista svojim glasom, da kažem, obogatio i ulepšao ovaj film. I eto, nešto kratko, Petre, da porazgovaramo otkud ti u
projektu Ploča? Pa to se i ja čudim nešto, pitam se. Ne, zapravo ta priča, dakle ja tu, ti si možda i glavni krivac tome, jer ja sam dobio poziv i od Bojana i od Aleksandra da učestvujem u nečemu što njih dvojica prave. Šta je to? E, onda je to meni Aca objasnio onako u pet rečenica i već na treću me kupio, jer da ne dužim ja nešto posebno mnogo, porodica je stup društva i stup svakog nekog normalnog društva, da kažem. Mislim, kultura je tim to što čime treba da se bavimo na prvo mesto i odakle dolazi vaspitanje dece i sve to što bi neko možda želeo da ima, što bi rekao Churchill, da nemamo kulturu, zašto ćemo da se borimo? Zašto vodimo rat? Oko čega ratujemo? I Aleksandar je samo još jedan u njegovoj porodici koji se bavi kulturom, jer i ovo je jedan vid kulture. I ja samo mogu da mu čestitam na tome i da mu se zahvalim na pozivu što sam ja zapravo deo ove priče. I pre nego što privedemo veče kraju, naravno, ne može da se završi, da ne čujemo i našeg Aleksandra. Izvolim mikrofon pre svega. Pre svega, jedno veliko hvala na ovako lijepim rečima. Ja bih ovo veče završio jednom jasnom rečenicom. Duša čoveka nikada ne umire. Umire jedino kada je svi zaboravimo. Zato se trudimo da se sećamo svojih predaka, da svoje deci pričamo o njima i tako će oni živjeti večno. Kao što sada večno živi i moj život je. Upravo to svi želimo, kao što i želimo da ovaj projekat i ova ploča se još dugo tvoja vrti širom Srbije, tako imamo u planu, Aleksandar, tako pričali smo o tome, da ovaj film pogledaju građani drugih gradova, tako da se nadam da ćete i pratiti i bit će i ovde, nadam se da će škole pre svega, jer ovi mladi ljudi treba da vide, tako. Hvala vam puno što ste večeras bili tu, što smo podržali ovaj projekat, odgledali film. Reći ću vam da će ovde ispred mine moći ćete da dobijete knjigu ko želi da kupi, dakle, Aleksandar će biti tu sa zadovoljstvom da vam potpiše. Tako da hvala vam puno i živela porodica! Hvala puno. Hvala. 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 Hvala.
Hvala puno. Evo izvolite. Hvala puno. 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 Hvala puno
da li može i da se igra? Da, da se igra i da se slika. Zvolite. E, hvala. Dragi moji, jedno veliko hvala za sve i vidimo se.